sticam okolnosti jedan od koautora, radio sam na izradi izveštaja Nezavisne međunarodne komisije o istini o Srebrenici, koju je predvodio Gideon Grajf. I to je, rekao bih, jedan izuzetno važan dokument, istorijski dokument, koji opet nije pravovremeno, čini mi se, iskorišćen ni od strane, a ni od strane same Republike Srpske, niti od strane naše diplomatije, da se na vreme krene i vodi borba za istinu o Srebrenici. Srebrenica je događaj koji koliko bio tragičan s jedne strane, bio iskorišćen više puta protiv srpskog naroda. Ne treba zaboraviti da je nakon najvećeg etničkog čišćenja posle Drugog svetskog rata, dakle etničkog čišćenja Republike Srpske Krajine 4. i 5. avgusta 1995. godine, nedelju dana nakon toga, Madeleine Albright pokazivanjem ovih dokumenata o Srebrenici u Savetu bezbednosti, po prvi put, pokazivanje satelitskih snimaka, želela u potpunosti da skrene pažnju javnosti i uspela u tome da to najveće etničko čišćenje posle Drugog svetskog rata se zauvek skrene sa međunarodne svetske agende. Onda su 1999. Bill Clinton, sećate se, pričali smo pre meseci nešto dana ovde, sam obrazlagao to kako je Bill Clinton u svom govoru pred početak bombardovanja koristio, da tako, genocid, kako je rekao, u Srebrenici i pretnju da Srbi ponove taj genocid kao obrazloženje zašto oni mogu da prekrše rezoluciju, odnosno prekrše pravila međunarodno pravo, Savet bezbednosti za zaobiđu i da na taj način bombarduju Saveznu republiku Jugoslaviju. Sada se ponovo, evo, posle toliko godina, ponovo se koristi Srebrenica na jedan veštački način, izazivanjem, dakle, krize, kao i deo hibridnog napada i na Republiku Srpsku i na Republiku Srbiju po pitanju Kosova i Metohije. To su dva pitanja koje su apsolutno, to se slažemo tako, apsolutno povezane. Dakle, ono što mi ne možemo sada, što moramo da naučimo kao lekcije, bez obzira, ovaj rezultat je debakl za Zapad. Ja bih rekao da je ovo vrlo loš rezultat za Zapad. Jer ne treba zaboraviti da ovde, pored ovih glasova koje smo čuli, dakle, 84, tu imate i neke, dakle, puno ih marionetskih, ajde da kažem, naravno, vlada. Imamo i neke koji su, znate, recimo, naprijed, Mijanmar. Mijanmar ima predstavnika koji je predstavnik iz bivšeg nekog režima koje finansira američka vlada, u samom Mijanmaru ga ne podržavaju. Dakle, to je veštački glas. Da ne idemo sada u sve te detalje, ko je kako i glasao. Mi moramo da se zahvalimo ovde pre svega najvećim državama koje su nam pomogle. To su naravno Ruska federacija, Narodna republika Kina. Ja bih istakao, bez obzira, Ruska federacija nas podržava po ovom pitanju jako dugo, od samog početka. Ali bih posebno želao da naglasim ulogu Narodne republike Kina koja nije bila u lakom položaju. I zbog Xinjianga, i zbog toga što ima jako dobre odnose sa mnogim zemljama u regionu Bliskog istoka u ovom trenutku, njima je to jako važno sada. Dakle, uspeli su da nađu snage i da glasaju, ne uzdržano, ne glasaju protiv, i samim tim povukli mnogo toga na našu stranu.